Zdravo, ja sam Džeki Čen, 1-2. 1-2. 1-2-3-4. Bom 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 baben apadaba daba duba daba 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 da lepi dečko, lepa devojčica. Ovo je devojčica, a ne dečak. Zubi dubi duba daba duba daba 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 dab. Zupi dupi dubi da. Dubi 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 du, daj. Dođite na zabavu. Hajde, dođite. Provozajte se na mom traktoru. Provozajte se. Igramo u ritmu bubnjeva. Ovo je place bom festivala. Budu ba. Babi da bi da bi da. Šubi dubi dubi da. Dubi dubi da bi da. Du da. Hvala. Bravo! Hvala vam. Počinje peti meč!